Alessandro Nesta i Sony PlayStation, ludilo je počelo odavno. Alessandro Nesta je 2005. godine morao na jednomesečnu pauzu nakon što je pokidao tetivu na levom palcu. Povreda nije bila uobičajena i sumnjalo se da je nastala usled previše igranja Sonya. Nesta je naravno probao odmah da se opravda i rekao da igranje FIFA za njega prošlost i da ne igra više od ostalih. Ipak, Milanov doktor, Massimiliano Sala, je rekao da je povreda sigurno nastala zbog Sonya i da će u budućnosti biti sve više takvih povreda. I zbog džojstika i zbog kuckanja poruka na telefonu. Kažu i sačinice Milana da Nesta tada igra samo na analog.